Vladimir Vučković, vodeći predavač na modulu ekonomija. Ekonomija se može objasniti jednostavnim rečima ukoliko su predavači stručni i predani, a oni sa druge strane slušaoci zainteresovani da usvoje ta znanja. U našoj školi ti preduslovi su ispunjeni, ja sam siguran da će to biti i s vašom generacijom. Ekonomija se može posmatrati iz makro i iz mikro ugla. Važno je da na ovom modulu naučimo šta su BDP, devizni kursevi, kamatne stope, iz mikro oblasti upravljanje troškovima, rashodima, finansijama preduzeća. Sve će to biti važni inputi za vaše poslovno odlučivanje. Vidimo se.